Kako stanovnici Dubaja brinu o sebi? U par reči, visok životni standard, puna osvešćenost zdravlja i psihološke stabilnosti. Dubaj je meka ličnog razvoja gde ljudi zaista žive zdravo. Naravno, ovo se odnosi na krug ljudi, uglavnom stranaca, ali i urbanog, modernog dela domaće emiratske populacije. Svi ljudi koje poznajem redovno ulažu u tretmane, poput recimo masaža, spa tretmane ili nekih različitih terapija kako bi održavali telo i duh u optimalnom stanju. I s druge strane, sport i fizička aktivnost su integralni deo svakodnevnog života. Osim fizičkog zdravlja, stanovnici Dubaja poklanjuju veliku pažnju i svom izgledu i ishrani. Fasting protokoli su ovde normalno prihvaćena stvar. Postoje brojni restorani sa zaista zdravim opcijama i marketi su bogato snabdeveni organskim i zdravim proizvodima. Ovakav pristup zdravlju i dobrobiti doprinosi da je očekivani životni vek u Dubaju visok. Takođe, indeks sreće i zadovoljstva životom je među najvišim u svetu, što ukazuje i na to koliko se u ovom Emiratu vrednuje kvalitet života.